Povelja Matice Srpske dodeljuje se drugu godinu zaredom, a prethodni dobitnik ove nagrade bio je Ivan Klein. Ove godine povelju je dobio profesor Milorad Telebak, koji je prema rečima članova žirija zaslužio jedno ovako priznanje za svoj rad u oblasti afirmisanja srpskog jezika i ćiriličnog pisma. Milorad Telebak za ukupan rad na negovanju jezičke kulture i pisma, a jezika pre svega kao novinar pisac, apsolutno je to dobro rješenje. Prvo, to je njegovo delo, on je ostavilo traga u Banja Luci, u Republici Srpskoj. Mi smo upravo u žiriju vodili računa, ovo su dve godine te povelje, dodeljivanja povelja. Prošle godine su dobila grupa profesora koje su bili protiv srpskog jezika kao pojma, da se ne pominju u Crnoj Gori. Mnogi su bez posla ostali, dobili su nagradu i dobio je Klein zbog niza knjiga koju uradio. Ove godine dobio je Telebak. To je čovjek koji u praksi, u stvarnom životu radi temeljno, uporno, godinama na negovanju kulture jezika. Za rad u afirmisanju srpske savremene ćirilice ove godine poveljom je nagrađena profesorka Fakulteta primenjenih umetnosti u Beogradu, Olivera Stojadinović. Ona je postigla važne rezultate u oblasti izrade tipografske ćirilice i kaligrafije, ali i u poboljšanju uslova za korišćenje ćirilice na računarima. Ona je podelila sa nama šta njoj predstavlja ova nagrada. Veliku čast pre svega, prvo nagradu koju dobijem od ovakve institucije koja je jedna od najvažnijih u zemlji. Druga stvar što i u lepom društvu dobijem tu nagradu. Jezik je kod nas prilično zapušten po mnogo čemu. Nemamo dovoljno brige u svakodnevnici o tome da se jezička norma poštuje i da se lepote jezika neguju. I cilj ove nagrade jeste da pokušaju i taj deo da poboljšaju, kaže predsjednik Matice Srpske Dragan Stanić. Namera nam je zaista da trajno vodimo računa ko u praksi brine o tome kakav je jezik, može li on da se unapredi, koji su njegovi kvaliteti koji bi trebalo dođu do izražaja i ko je to sve činio da, dakle, prosto jezička kultura bude na mnogo višem nivou nego što je trenutno. Jezik je po mnogim merilima poprilično zapostavljen i zanemaren. Pričali smo i sa našim sugrađanima o tome koliko mi zapravo vodimo računa o jeziku i pismu danas. Malo, jako malo. Pa zato su sve strani napisi. Nema ćerilice, latinica i tako dalje, nećemo o tome da pričamo, samo se okreneš oko sebe, sve vidiš. Ne, najviše grešimo zato što smo došli sa svih strana ovdje u Novi Sad, pa svaki ima svoj naglasak. I onda niko nikoga ne razume. Malo se čita, trebalo bi više da se čita, literatura i štampa i belitistika.